Ćao svim ljudi, dobrodošli u još jedan moj novi video, kao što vidite pod naslovom, danas imam otvara, kutija FIFA, 365 sličica, imam samo 4, zato što sam sinoć sve otvorila. Da, ovo su moje sličice za sada, znači vidite koliko ih ima. Znači, brdo. Znači da, a sad ću da poređem prvo zlatne. Pa ću vam samo zlatne pokazati, zato što ovo je stvarno gubljenje vremena da vam pokazujem sve ovo. Ali dobro, evo sad da razvrstavam vam zlatne, vam ove obične. I onda ću posle prebrojati zlatne i prebrojat ću obične, tako da vidjet ćete koliko imam zlatnih, koliko imam ovih neobičnih. I da, eto. Vidjet ćete. Dobro, da, ne gubite vrijeme. Ok, ja dam se kada ovo sve rasporedim. Znači, evo ih one obične. Znači, sinoć kad sam slagala, imala sam ih manje. Onda sam slagala sve ono po timovima. Meksiko, Liverpool, Arsenal, Brazil i to. Crvena zvezda, Partizan i sve to. Onda sam ih slagala i po dresovima. Da, onda, znači gubljenje vremena trebalo mi je možda sat pa da ih sve složim. Pa onda zlatne tu rasporedim, pa joj. Sada mi je samo cilj da ih ovako sve skupim, ok, znam da mi ne ide. I onda da, i onda ću ih složiti, neću po timovima, niti ću im po dresovima, nego samo da svi budu okrenuti na istu stranu, a drugi je da ovako, na primjer, svi budu ovako, a ne neko, ovako, neko, ovako, neko. Okej, razumete, ne? Znači, evo ga, sada ih tako okrenuti, znači da ne bude neko ovako, okrenut ka tamo, neko ka vamo. Imam dosta timova zlatnih, što mi se baš i ne sviđa zato što ono, svi dobijaju zlatne timove, tako da. Ali dobro, imam dosta duplikata. I zlatnih imam duplikata. Ćao, da ljudi i dalje ih okrećem. Zato što ono, i dalje traje, i dalje. O, Jovići. Nisam mi znao da ga imam, nisam mi znao da imam Jevtovića, Milića, dakle meni Milića. Okej, ljudi, ne znam ni koje sličice imam, samo zlatne, pamtim, upadno sve. Jovičić još jedan. Dobro, sve ćete vidjeti. I pri kraju sam, da. Evo ga, ove su složene. Da, sada ću vam pokazivati. Mislim, zapravo neću. Mislim, ono, hoću, neću. Ne znam da li vas zanimaju sličice. Ako vas zanimaju, pišite mi u komentarima pa ću vam pokazati sve sličice u sljedećem videu. A sada ove zlatne, znači nijem ih toliko. E da, da prebrojimo obično. Ja vam se javljam kada prebrojim zlatne. Složim zlatne, prebrojim obične. Tako da javim se kada saznam broj sličica. Evo ga, imam 169 ovih običnih. A imam, da, 77 ovih. Znači, tačno 77. Da, ovdje sam odvojila zlatne duplikate, ali i njih sam brojala u to. Znači, tu imam njih 1. Njih imam 17 duplikata zlatnih. Pokazujem vam samo one koje ne imam duplikate. Znači da, evo ga. Dobro, neću vam čitati sve, jel ono, smorit ću vas. Japan, Španija, izvinite. Znači, čitat ću vam samo one koje mislim da vas baš zanimaju, ali dobro. Ali nema potrebe, njih to. Dybala,
Stojković, ne navijam za Partizan. Japan, Španija, opet. To nisam stavila u duplikate. Nisam vidjela. Da, Pulišić. Ne znam da li ste ga vidjeli. Rusija. Savić, Jaden Savić, Crvena zvezda, Dybala ponovo. Noer. Ovo je ona legendarni. Brazil, Švedska. Evo ga Real Madrid. Ramos. Suarez. Real Madrid. Ok, stavit ću duplikate. Mbappe. Ovo tu je Mbappe. Griezmann. Sredini. Costa Rica, Srbija. Engleska, Francuska, neka, FIFA, Subašić, drugačiji, Mbappe, evo ga Mbappe, Ilić, ok, izvinite, Japan, Francuska, Hrvatska, 4-2 pišem. Franska, Hrvatska, 4-2. Valencija. Jedva čekam da dođemo do zadnje. I... Da, čekaj, da vidim ili piše. Da, mislim da ne može pođe. Cristiano, da, Ronaldo. Evo vidite. Evo ga Ronaldo, znači to mi je najveće sljedeće. Sutra ću se sa drugom menjati za Mesija. Mislim, ne dam Ronaldo za Mesija. Nego će, ja ću njemu dati jednog Dybalu i daću mu jedan kup Francuska, Engleska i jedan kup Real Madrid. Pošto to su mi sve duplikati, a on to nema, a on će meni dati Mesija. Da, i sada možemo da pređemo na otvaranje sličice. Ajmo prvo jednu. A vi ćete sve vidjeti pre mene. Okej, ko je to? Svaka gesta dobije zlatnog, okej, nema pojma ko je. Okej, pojma nema ko je. Nije to dobra kesica. Opa, dobro. Joj, može da prođe. Jajoj, šta je ovo? Šta je ovo? Ajde, otvorimo ove dvije isto vreme. Evo ga. Da, teško otvarati dve u isto vreme, a okej. Znači, evo ga. Opa. Griezmann. A, imam ovo. Dobro, evo ja zamenit ću se s nekim. Opa. Maradona! Argenti, Maradona. Opa. Legendarna.
rešit ću. Pogledajte vi ovo. Znači, nekog sudiju tamo mi stavio, trener. Dobro. Ej, gdje ćeš ti u obračun? Jer... Meksiko. Okej. Okay. Najviše imam igrača iz Brazila. Okej. Okay. No dobro, nisam dobila uopšte loše. S obzirom da sam dobila Maradonu. Ali dobro. Znači, da, super sam dobila. Mislim, ne. I to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, lajkujte, šerujte i subscribe se na moj kanal. A mi se vidimo u nekom narednom. Ćao!